Kako će vernici ove godine slaviti slavu u odnosu na epidemijsku situaciju? Da li će i u doba korone biti okupljanja i svih običaja? Kućna upotreba. Mi ukućani ćemo se skupiti i tako. Je li to delom zbog korone? Pa ja mislim zbog korone najviše da tako je situacija. Naš slava sada nije. Sin slavi. Đurđica, ali samo deca u krugu porodice sa decom. Ranije smo išli sad. Da ćete ići kod drugih ljudi na slavu? Pa možda ćemo kad bude Sveti Ranđeo. 21. možda, ako nas pozovu, ako nas ne pozovu. Šta nas košta da svoju slavu proslavimo onako kako možemo? Ja nisam ni protiv struke, ni protiv medicinskih preporuka. Sam sam prebolao koronu, jedva sam živ ostao, ali da ne slavim svoju slavu ne dolazi obzir. Razumije se da će biti manji broj gostiju. Izvinit ću se onima koji ovih godina dok se korona završi da što neću im moći zvati, ali osvećenje vode, kolač, sveštenik, to je neophodnost. Dakle, ako je Sveti Dimitrije mogao da da za veru svoj mladi život, možemo imati kolač, osvećenu vodu. Jesen je sezona krsnih slava. Pravoslavni hrišćani krajem oktobra slave Svetu Petku i Svetog Luku. Novembra se slavi Mitrovdan, Vrači, Sveti Đorđe, Aranđelovdan, Sveti Mrat. U decembru vernici slave Vavedenje Presvete Bogorodice, Svetu Varvaru i Svetog Nikolu. Ali nemojte zatvarati svojih kuća pred svojim sveštenikom. On nosi blagoslov u vaš dom, moli se Bogu za sebe, za vas, za vašu rodbinu i za vaše goste. I to je velika stvar. A ako je neko toliko na neki način strašiv, neka zamoli sveštenika, neka mu stavi flašicu vode pred vrata, pa neka uzme tu vodu, sa tom vodom zamesi jela, žito, kolač i ostala slavska jela, ali da ima kontakt sa svojom crkvom. Tako čuvamo svoj identitet i čuvamo ono što je nekada ljudima bilo važnije od ličnog života i karijere kakva je bila Konstantinova, odnosno Dimitrijeva, Svetoga Đorđa i mnogih drugih velikih božjih ugodnika.